Prodor novih znanja i tehnologija u poljoprivredi čini se da je značajno uticao i na razvoj agrara u našoj zemlji. Naime, srpski seljak, koji je pre nekoliko decenija teško menjao navike, bio okrenut tradiciji u proizvodnji, danas se služi rešenjima iz najrazvijenijih svetskih zemalja, te nesumnjivo napreduje u svom poslu. U voćarstvu je možda najizraženiji taj tehnološki napredak, međutim ni stočari ne zaostaju na tom polju, a to je najvidljivije po uplivu nove moderne genetike na srpske pašnjake i u štale. Na polju govedarstva simentalac i dalje drži primat. Gledajući celokupno stanje, ipak rase krava kao što su Hereford, Angus ili Holstein sve više bivaju izbor domaćih uzgajivača. Na severu države, u okolini Ade, porodica Berze je pre nekoliko godina uvezla iz Francuske rasu krava šarole, koje nije bilo u našoj zemlji i za koju smatraju da će postati idealan izbor za govedare koji se bave tovom bikova. Do pre par godina ovaj salaš je bio pust, znači nije bilo proizvodnje nikakve, samo smo parkirali mašine koje su obrađivali zemlju. Onda smo došli 2017. godine na ideju da uvozimo šarole novu rasu. To je počelo sa prvo 12 junica. Pa nakon godinu dana smo uvezli 50 komada za svoje potrebe i 50 komada za dalju prodaju. Do sad je porodica Berze ukupno uvezla oko 1200 junica, što za sebe, što za stočare širom Vojvodine, a naša sagovornica nam kaže da se ideja za posao sa ovom rasom rodila kada su bili kod prijatelja u Mađarskoj. Tamo smo videli da oni uzgajaju tu rasu, da je ona otporna na bolesti, da za prilično kratko vreme dostignu željenu težinu. Znači da tele 45 kg dostiže nakon rođenja za 2-3 nedelje. Junice su, krave su prilično velike, mogu do 700-800 kg i do 1000 kg da dostignu težinu. Bikovi 1000-1200 komada po komadu. Ova rasa je idealna za sistem krava tele. Gotovo da ne zahteva pažnju, voli ispašu i jako je otporna, priča nam Hargita. Ne zahteva puno vremena, ne oduzima nam puno vremena. 2 čoveka mogu da urade posao, znači što je potrebno za njih: hranjenje, sat vremena prepodne, sat vremena poslepodne i gotovo, urađen posao. Lako se tele, prvi put kad se tele, znači junice, priplodne junice, se možda malo treba pomoći, ali u vrlo malom procentu, inače se lako otele. Oni su poludivlja rasa, znači oni su otporni i na zimu i na toplotu i ne zahtevaju, i otele se ako treba i na pašnjaku, znači i zimi ne treba da budu smešteni. Dešava se da ima i po 2 teleta, a inače one se od ostalih rasa, znači razlika od ostalih rasa, na primjer od simentalske rase, one se malo kasnije osemenjavaju, znači ili puštaju bik. To je 24 meseci treba da može jedna krava da bude steona. A kod ostalih rasa tu 12 godina, za godinu dana se osemenjavaju junice. Tu je malo duži period. Iako su životinje sada smeštene u ove moderne objekte, taj komfor njima nije potreban, naglašava naša sagovornica. Zato su aplicirali i dobili od države zemlju u zakup, pa će uskoro sva grla biti na ispaši gotovo cele godine. Kvalitet mesa je izuzetno, znači visokog je kvaliteta meso. One i kad prerastu veću težinu ne stvaraju loj, nego je samo meso, mišićavost, vidite i sami. Globalna pandemija je pogodila sve sektore, uticala na promene poslovnih planova i ciljeva, pa tako ni ovi stočari nisu ostali netaknuti. Sada nije baš najbolja situacija za prodaju. Nešto je bilo da će biti ugovor potpisan sa Turskom, ali od toga još nema ništa. Ipak porodica Berze i pored svih problema ne menja kurs. Cilj je da se ova rasa odomaći još više u Srbiji, da stočari vide njene prednosti, a ukoliko budu želeli da dobiju vrhunski genetski materijal, onda ne smeju da zaobiđu ovu farmu. Naš cilj je da što više ljudi proizvode šarole, mesnatu rasu. Ne kažem da samo šarole, može i druga vrsta, ali mesnata rasa je za proizvodnju mesa najbolja. Priplodni materijal uvek tražimo da bude najbolje. To je, imamo iz Francuske, imamo iz Norveške, Švedske i kanadski ko seme. U svakom slučaju ne zadovoljavaju se postignutim ovi stočari. Žele da napreduju i dalje, da još više unaprede svoju proizvodnju, da podignu genetski kvalitet na viši nivo ako je to moguće i da se u skorijoj budućnosti pašnjaci širom naše zemlje bele od šarole goveda.